sad će Božić isto se radosim u studiju, u novinarima i Dušici. Hvala. Hvala. Pitanje za tebe, u jednom trenutku onako rastrojstva, da kažem, i nezadovoljstva, ti si rekla da su svi, da te svi nerviraju, da su svi ološi, da ne iskoristim druge termine. Nakon toga si se ispravila pa si rekla da misliš na većinu, pa ne znam, čim se čak lepi mi će rekao, dobro, onda hvala Bogu da nisam u većini. Ono što mene zanima je, ako si imala hrabrosti da to kažeš ljudima sa kojima provodiš 4 meseca, zbog čega ti je problem da kažeš na koga misliš konkretno? Hvala. Pa ne želim, ja sam ovde nabrala ljude na koje mislim da nisu. Hoću samo da se ispravim, ološ je jako teška reč. Nisam htjela da kažem ološ, to je ono moje kada izanem se pa mi bude žao, nego mislim na to da ljude koji mi ne prijaju, s kojima nemam kontakt, s kojima ne razgovaram, s kojima ne provodim vreme ovde, tako da na njih mislim, ne želim samo da ih nabrajem, ja njih ne vidim ovde u kući, nebitni su mi. Ljude koje sam nabrojala, s njima ono, imam neki kao kontakt, s nekima manje, s nekima više i to je to, eto, to je ono što mogu da te odgovorim. U redu, samo bi te posjetila kao i sve ostale da je uvek iskrenost na ceni i da ljudi vole kada direktno kažete ono što mislite. Ja, koliko iskren to sam, ja stvarno ne želim da spominjem ošte te ljude, niti da govorim, ne mogu baš onako negativnu energiju, osjećam Božić, ja hoću da budem raspoložena, da provodim vreme na svima kojim odgovaraju, s kojima mi je lepo i to ne potreba da pominjem te ostale. Hvala.